Evo ga. Sad će. Evo ga, evo, perfekt. Pomeri se. Pa prema desno se pomeri. Se vidi, evo vidi se. Mi se pomeri keglu. Samo gleda prema desno. Snimi. Na desno.
Eto. O, vidi se, vidi se. Bravo. Vidi se kad si pomeši. Sam uspio da pogodim. Yes, sir. Simply. Jeste videli? Šta?
Sigara zbiješ? A? Sad spomenite, pa se snimam. Dalje. Ne, da. Snimaš kako ga povređaš? Gledaj šta mu radiš? Ja, ovo sve baca ovo. Ali dobro, snimam se baca. Šta sve ti Ajde, čas najbolje. Pusti ga malo, malo da ga piješ. Pusti ga malo. Ima revanš. Вообще, да.
sam minutu uspio. Ja mislim 20. Polako. Vukane, još 4 puta ide. Ajde, još jednom idemo, Vukane. Ajde, još jednom idemo. Idemo, ističe vreme. Ajde, još jednom idemo. Bravo, ajde. Istuči. Čekaj da završimo. Uspio sam. I to je to. Vidimo se, ćao.